Ja trenutno radim u udruženju Autizam Subotica. 29. decembra prošle godine posetio nas je ministar Aleksandar Vulin. Pohvalio me je i obećao mi stipendiju. Rekao je da su ministri tu da pomognu ljudima sa invaliditetom i da oni zaslužuju šansu da nastave obrazovanje. Kad sam shvatio da sam dobio stipendiju, nisam znao da će se to ostvariti, a u Beogradu si bio prošle nedelje, je li tako, u Beogradu? Kad sam potpisao ugovor i obišao Fakultet za informacione tehnologije, bio sam oduševljen. Otvaranje je bilo sobe za senzornu integraciju kada se sve u stvari to desilo. Tada je prisustvovao i ministar Aleksandar Vulin zajedno sa gospodinom državnim sekretarom Nenadom Ivaniševićem i tada se pričalo i o problemima s kojima se mi suočavamo u udruženju i tu smo mi negde nagovestili da imamo jednog zaposlenoga koji ima jaku želju da završi fakultet. Negde ja iskreno da vam kažem uopšte nisam mogla da verujem u svu tu priču. Nekako mi svi koji pričamo o problemima osoba sa invaliditetom, jako puno morate da prođe vremenski period i pričanja i lobiranja da bi se uopšte nešto desilo. A ovo je fantastična vest, ovo se odvilo bukvalno za 5 minuta i posle nove godine kada smo dobili obaveštenje da je stvarno Alen upisao fakultet ITC,